Dobro jutro, sreda je. Sreda je, rano jutro se. Donosim hranu. Evo ga mače, jedno. Evo ga vamo drugo. Gladni su, kiša pada. Donosim jogurt, donosim salame, donosim granule, vodu. Njima ostaje samo da se služi. Ja drugo ništa ne mogu. Evo vidite, oni su gladni. Moraju da jedu, iscrpljeni, okisli, pokisli, prijatno. Ljudi, podržite ovaj rad i moj trud. Dejan Čupart, subscribeujte, lajkujte, delite, pomagajte. Ako ko možda pomogne neko sredstvo, neko malo novčano sredstvo za hranu, neku donaciju, vidu hrane za hranu, za kupovinu hrane. Sve je skupo, borba je velika, obilazim, jurim i po suncu, i po kiši, i po snegu, znate da se radi po mrazu i u čizmama. Dok neko se kupa, ja sam ovde, znači pa ceo dan imam ovde dosta cicki, mali mačića, mački, napušteni pasa, sve to hranim. Evo sad pada kiša, a mi idemo dalje. Hvala vam svima, veliki pozdrav, mnogo ljubavi, mnogo pažnje, mnogo truda, vremena ulažem. Mislim da to vidite, mislim da se osjećate, da vidite šta radim, ali hvala vam i za dobre i za loše komentare, ja idem dalje. Ovaj video ima nastavak, pratite, subscribeujte, delite, širite i to je to. Dejan Čupa Art, Dejan Čupa Art. Evo ga taj jaki pas. Evo ga taj jaki pas. Dobija ulični obrok. Dobija obrok i odlazi. Odlazi. Ovdje je Julija. Evo je jaka Julija. Julija. Evo je tamo gladna, crno-bela cicka. Crni panter. Ona je dobila obrok, granule, salame. Julija dobija njene salame, dobija granule, vidite. I ja ih dobro, ja bih rekao, izuzetno hranim. Šarenko jede svoj obrok, eno ga tamo, vidite. On jede njame svoj obrok, koji dobija svaki dan od mene. Znači, tu ulični pas. I ljudi, to vam je u suštini to. Tu nema neke velike filozofije. Prosto rečeno, oni imaju svoj obrok koji dobijaju. Evo je ova crni panter. To je panter cicka. To je izuzetan panter cicka. Izuzetna, bre. Izuzetna. Panter cicka. Ova Julija je tu nešto osmatra, sad ću možda morati da je uhvatim. Strašno je jaka, bre, odjevajamo cicko jaka, odjevajamo. Meć. Odjevajamo, će dede iz ruke taj specijalni cicko. To je specijalni cicko koji samo iz ruke jede. To važi za Juliju. Dakle, ljudi, ona iz ruke samo jede. Izuzetna Julija, izuzetna cicka. Eto, to je to. Vidite? To je ta Julija. To je ta dobra Julija. Koja hoće da jede iz ruke. Evo vidite. Ej,
ti Julija. Ajde Julija, jaka. Još malo. Neće više. Ajde ti. Njame, njame. Eto, to je to, ljudi. Ajde da vidimo. Hoće li ovu... E, to je to. To je to, ljudi. Eto, to je to. A mi, ljudi, šta? Idemo dalje. Dejan Čupart, podržite, subscribeujte mi, lajkujte kanal. Zapratite ko ne prati, delite, širite. Šta da vam kažem, ko može neka pomaže. Ko može neka pomogne malo. A kako je jaka bre, a, kako je jaka Julija. Kako je specijalna, specijalna cicka, specijalna, specijalna. Ovdje majci, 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 majci. Pa ovdje vamo bre, a, kako si jaka, specijalna cicka. Izuzetna cicka. Eto, ljudi, veliki pozdrav, još jednom idemo dalje, sledi nastavak. Pratite ovo, širite, delite i to je to.